Posetili smo prodavnice i uočili da osim garderobe koja je snižena od 20% do 50%, na popustu se može naći i obuća snižena između 30% i 40%. Određeni sniženi artikli su uglavnom obeleženi crvenom bojom kako bi privukli kupce. Pitali smo Nišlije da li će iskoristiti Black Friday za kupovinu i da li on označava crni petak za njihov novčanik. Pa nisam čuo da budu iskreni. Možda ću da kupim, ne znam. Čula sam, to je bilo i prošle godine, čini mi se nešto u ovo vreme. Planirala sam baš sad za vikend, izađem malo u kupovinu, tako da mi to odgovara. Ali mislim da stalno sad ima tih nekih shopping day, shopping night, u poslednje vreme verovatno što je opala kupovna moć građana, pa stalno su neki popusti. Ranije je bilo, na primjer, na proleće popust jedan i onda ono, negde pred kraj leta, a sad baš ima dosta popusta, što nam odgovara. Čuo sam. Pa da li planirate da kupujete nešto? Naravno da ne, to je glupost neviđena, mislim, ono, američka izmišljotina da se primaju ljudi. A u suštini, ako ćemo iskreno, to i nije taj Black Friday kao što je tamo, mislim, vidio sam, pošto šalju one poruke kao neka sniženja, da je to nekih 20-30% na zapadu, ako se radi o pravom tom crnom petku, sniženje idu do 80-90%, možete kupiti stvarno jeftino, mislim, ovde je smešno, ali pošto je sve postalo pomodarstvo, tako se sad, što bi rekli, u žargonu ubacuju ovi naši Black Friday. Rade volje hoću. Planiram danas, ovih dana da kupujem. O, to je lepo. A šta prodaje? Sve, bilo šta. A gde u bilo koju prodavnicu? Svaka čast, Iko. Svaka čast.